Ti si najlepši treći ligan. Taj prvi ga bi ti rekao su preli, jao. Što ti snimaš? Kraljević u Marku. Isto. Što ti kažem reka čuti? Ima za koga navijaš? Ja. Sve jesu. Odmah naš. Ja sam za dva. Možeš neki ime orkestra i restorana Plavi 9. Čestitam vam praznik, a kao posebna poslastica za ovo veče, za vas jedan od najpopularnijih pevača narodne muzike, Šeki Turković! Hvala lepo, hvala kolega. Poštovani posetioci, dobro večer, dobro nam došli. Dozvolite da vas pozdravim, nam poželim ugodno večer, da vam čestitam praznik. Večeras i sutra večer, družit ćemo se, možda i preko sutra. Sve zavisi ako položem ispit. Šalim se. Eto imam čast večeras da se družim sa vama i sutra večer uz ovaj orkestar. Divne momke, vaši stari znanci, ovo je moj kolega, inače radimo već dugo godina zajedno, zove se Steva, ima 19 godina, momak je neoženjen, a zato cure, razmislite. Pošto sam ja ovde prvi puta, sve iz početka. Stvarno ću da otvojem jednu pesmu moju staru. Verovatno ste vi čuli nju i misli, ja nju strašno volim. Najviše od svih pesama i uvek je rado pevam. Thank you.
I njoj.
putrice ghinio.
zigraće moje srce, gledaj me, gledaj dugo, pogledo mojim osjetim, dosta je da me gledaš, to me živi srećni. Gledaj me, gledaj dugo, pogledo mojim osjetim, dosta je da me gledaš, to me živi srećni. Oh!
Hvala, hvala, eto toliko za početak, jednu pozicu.